Bivše vođe oslobodilačke vojske Kosova Hašim Tači i Jakup Krasnići optuženi za zločine protiv čovečnosti na Kosovu i u Albaniji 1998. i 1999. danas su prvi put se pojavili pred specijalizovanim većem Kosova u Hagu. Naš evropski dopisnik Nikola Radišić prati taj proces. Nikola, poslednji se danas pred sudom pojavio Hašim Tači. Kaže nam kako se on izjasnio. Pa, Hašim Tači se izjasnio da nije kriv za optužbe koje mu se stavljaju na teret i, kako je rekao, optužnice bez osnova, ali nije se dalje previše upuštao u njenu ocenu. Njegov branilac bio je dosta rečitiji i on je u principu bio taj koji je ukazao na nekoliko stvari koje su prema njegovim rečima nelogične, čudne i slično. Dakle, on je prvo pitao gde se nalaze optužbe o trgovini organima u Žutoj kući u Albaniji, koje su bili jedan od osnova za osnivanje ovoga suda. Takođe, on je tvrdio da je Tači uvijek bio kooperativan kada je u pitanju rad suda, da je pomogao njegovo osnivanje i čak ga je zvao babicom prilikom rođenja ovog suda. On je zbog toga i zatražio da Hašim Tači bude pušten na slobodu i da na njoj priprema svoju odbranu u okviru procesa koji će tek uslediti i sud će o tom zahtevu odlučiti u narednom periodu. Dakle, dosta je bilo reči od strane njegovog advokata koji je čak citirao više američkih političara, između ostalih i Joea Bidena, koji je prema njemu 2017. Tači uporedio sa Georgeom Washingtonom. Pre Hašima Tačija, pred sudom se pojavio i Jakup Krasnići. Jeste, Jakup Krasnići se prvi od ove optužene četvorke pojavio pred sudijom. On je takođe rekao da nije kriv i on je rekao da je za njega i za albanski narod čak uvredljivo nekoliko stvari koje se nalaze u optužnici. On je prvo rekao da se tu radi o zajedničkom udruženom zločinačkom poduhvatu, jer po njemu je to bio udruženi oslobodilački poduhvat u kome su učestvovali Albanci zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama, NATO-om, Evropskom unijom i Ujedinjenim nacijama. I on je rekao da je druga uvreda to što tužilaštvo u optužnici praktično deli Albance na katolike i muslimane, a prema njemu on je Albanac bez obzira na veroispovest. Dakle, i on je tražio da bude pušten na slobodu, a o tome će se odlučiti u narednom periodu. Zanimljivo je da je on, njegov branilac, braniteljka, u stvari bila prisutna putem videokonferencije zbog toga što nije bila ovde u Hagu, nalazi se u Maleziji i za kratko vreme nije mogla dođe zbog mera oko COVID-a. Ona je tražila da ovo prvo pojavljivanje njegovo bude odloženo, ali sud je odlučio da ne odlaže ništa, već da uključi putem videolinka. I kaži nam za kraj par reči, molim te, o atmosferi samog suđenja. Da li je ispred suda bilo podrške liderima OVK-a kao što je to ranije bilo? Ne previše. Kada je Hašim Tači dolazio ovde da da svoj iskaz, pa i recimo kada je Agim Čeku dolazio ovde, uvek su se skupljali ljudi koji su nosili albanske zastave, imali su oznake OVK-a. Ovoga puta bila su samo njih trojica sa jednom zastavom, imali su maske za lice sa oznakom OVK-a i to je to. Oni su mi rekli da su došli iz Nemačke, konkretno iz Štutgarta, da će ovde biti dva dana, ali više od toga nisu želeli da govore. Ovde je, to je bilo to što se te podrške tiče. U sudnicu, odnosno na galeriju sudnice, došli su i članovi porodice Hašima Tači. Ja sam prepoznao njegovog sina, bilo je tu još nekoliko ljudi, ali veća podrška samom početku ovog procesa koji će trajati dugo i koji zaista će ući u udžbenik istorije, ta podrška je izostala. Hvala ti mnogo. Bio je ovo Nikola Radišić. A mi u nastavku emisije govorimo o optužnici protiv kosovskih lidera. Među nama večeras Vladimir Vukčević, prvi tužilac za ratne zločine, i Radoslavka Žigić-Despotović, ona je novinarka i koautorka dokumentarnog filma o Žutoj kući. Dobro veče. I hvala vam najlepše što ste došli. Sada, gospodine Vukčeviću, krenula bih sa najaktuelnijim, zato što je Jakup Krasnići vas danas pomenuo upravo na ovom suđenju i rekao je ovako: ni po Vukčeviću on nije deo kriminalne organizacije. Pa me zanima kako to komentarišete. Pa mogu da prokomentarišem tako što u krivičnom postupku svi moraju da govore istinu, sem okrivljenog. Okrivljeni može da laže. I u tom kontekstu mislim da je zloupotrebio moje ime i dao neku ocenu da čak i ja nisam. To što sam ja radio je vidljivo iz toga što sad tamo. I oni Tači i tako dalje. Ja onako sam optimista od prvog dana, od onog momenta kad je Dick Marty sa svojom rezolucijom potvrdio one naše nalaze. Nakon toga, Williamson, osnivanje tog specijalnog tužilaštva za ratne zločine OVK,
i na kraju osnivanje ovog suda. Prema tome, mislim da smo mi ispunili tu dosta toga. Kad kažem mi, država Srbija, mi kao tužilaštvo te države, i mislim da je to urađen jedan zaista sjajan posao i imamo ove rezultate, odnosno rezultate će biti tek donošenjem presuda. Ja očekujem da će to biti osuđujuće presude. Da će biti osuđujuće presude. Kako su vaše očekivanja? Vi ste se mnogo bavili ovim svime, radili ste čak i film o žutoj kući. Znači, bilo u žutoj kući. I bili ste u samoj žutoj kući. Ajde za početku mi kažete gde je žuta kuća, što postoji dosta informacija. Žuta kuća je 15 km severno od gradića koji se zove Bural u selu Riba. To je centralni deo Albanije koji, recimo da kažemo, naginje ka severu. U jednom selu koje je planinskog tipa, zato što su razuđene kuće, nadomak te žute kuće postoji groblje, koje je takođe bilo važan deo dokaza u onom što je bio početak ili pokušaj istrage Karla del Ponte, na kom se nalazilo, ako se ja dobro sećam, desetak neobeleženih grobnica. Dakle, to su humke koje nemaju ni nadgrobne ploče, ni natpise, ne zna se kome pripadaju. I to je bio važan deo istrage, ali Karla del Ponte u tom trenutku kada je bila u žutoj kući, u tom selu Riba, nije dozvoljeno da se izvrši sondaža terena. Praktično je... Ali imate informacije, je li to ikada istraženo? Ne. Taj deo terena nikada nije istražen. I kad odete na to groblje, ja sam tamo bila i postoji snimljeni materijal, vi vidite da su razne porodične grobnice tu sa imenima i prezimenima. Vidite desetak humki koje ne pripadaju nikom. Nije dozvoljena sondaža terena. Država Albanija nije dozvolila Karli del Ponte da Bog zna šta istraži tamo. Ona je u tom prvom navratu kada je bila tamo donela važne i ključne dokaze koji, iako nisu sačuvani u Haškom tribunalu, jer je prošlo 3 godine od zapečaćenja, jesu bili važno polazište. Tu je onaj, tu su tragovi krvi, istraga luminolom da se vidi da je bilo tragova krvi, ispitivanje da li je životinskog porekla ili ne, špricevi gaza, ostaci lekova, miorelaksanata koji se postoperativno daju zbog opuštanja mišića i razni drugi tragovi koji su ukazivali na to da u toj žutoj kući vrlo verovatno jeste vršeno vađenje organa, kao i kasnije u zatvorskoj bolnici u gradu Burel. Ja sam snimila i kampove, vojne logore. Mi smo imali veliku pomoć novinara, kolega iz Albanije, koje ne bih pominjala jer prosto to ne bi bilo dobro za njih. Imali smo jako dobru polaznu osnovu onom što tužilaštvo u tom trenutku radilo. Naše tužilaštvo za ratne zločine je imalo ogroman materijal i vrlo temeljno pripremljen materijal koji je kasnije pomogao i Diku Martiju da čitavu istragu postavi kako treba. Dakle, samo bih volela da skrenem pažnju na još jednu stvar. Ovde pričamo o ratnim zločinima. A kod žute kuće i te zatvorske bolnice treba razgraničiti da se radi o organizovanom kriminalu. On je bio negde posledica situacije koja jeste bila ratni zločin, zato što su nelojalni Albanci, Albanci koji su radili u javnom sektoru, koji su bili bliži Rugovi, koji su bili bliži Srbiji, Srbi i Romi prevoženi u Albaniju, smešteni u te logore, mučeni. I sve to jezivo o čemu ste vi radili, naravno, se tu dešavalo. Sada kada kažete, vi gospodine Vukčeviću, ja sam optimista i očekujem osuđujuću presudu, kakav je dokazni materijal? Samo da malo pojasnim ovo što je koleginica rekla. Haški tribunal nije imao mandat da radi u Albaniji. Mandat, kao što mu sam imao govori, je isključivo da radi na teritoriji bivše Jugoslavije. I tako se zvao Haški tribunal za bivše Jugoslavije. Ekipa na čijem čelu je bila Karla del Ponte, odnosno Patrik Lopez, njen glavni istražitelj, je u pratnji pripadnika KFOR-a išla tragova zločina Ramoša Haradinaja. Mi smo im davali određenu logistiku, određene informacije i oni su na tom putu naišli na ovaj lokalitet o kojoj govori kolegica novinarka, gde je ona bila, a ja nisam bio. Međutim,
Tamo je nađeno to što je nađeno. To je bio jedan forenzičar peruanac, čini mi se da se da je peruanac Barabar. Jose Pablo Barabar. Pablo, da, jeste. I onda kad na pitanje prvo kakva je ovo krv, jer tu je bila krv i bio neki medicinski otpad. Oni su to uredno snimili sve i pokupili. I to je odneto u Hag. I posle određenog vremena je to, pošto to propada, to su materijalne stvari, to je propalo i to je uništeno, pošto nije nađena nikakva relacija sa zločinima Ramoša Haradinaja. Ali je analizirano pre nego što je propalo? To je sve snimeno. Postoje fotografije, ja sam vidio materijal. To je urađeno sve korektno. I tako da nije istina ovo što pričaju da je Hag uništio nešto. Ništa nije uništio Hag, nego je to samo propalo i to se uništava. Izvinite ako ću upasti u reč, ali posle tri godine, čini mi se da je to pravilo, ukoliko se ne pokrene istraga, materijal, sav materijal se uništava. To se spaljuje. Ali ja vas razumem u domenu u kome nam govorite da nešto propada, ali ne razumem da li ste nam rekli da li su urađene analize tog materijala, jer one ne bi propale same po sebi. Samo da ja završim. To je sve fotografisano. Ja sam to dobio preko Saveta bezbednosti, ali pre toga sam ja to dobio, sad neću da objašnjam kako. Ja sam otišao, to sam dao Boško Đukanoviću, koji je tad bio na čelu ove bolnice na Dedinju za kardiovaskularne bolesti. I onda mi je on objasnio upravo ovo što je novinarka objasnila, da se to radi o nekim medikamentima koji opuštaju mišiće, relaksiraju mišiće pred operaciju ili posle operacije, ali nisam stručnjak, ali to je meni bio odmah trag pokazati da je tu nešto rađeno. I onda smo mi krenuli tu da istražujemo, da dolazimo do svedoka i dolazimo do određenih dokaza da je to rađeno. Nakon toga, ja tri puta se pojavljam u Briselu, u Evropskom parlamentu i govorim i između ostalog pominjem i to. I to je bilo ovako zaista... Kako je bila reakcija? Pa reakcija je bila. Bio je onaj Slovenac, da li Veljko Kacin ili tako nešto, on je bio zgrožen. Oni su bili zgroženi. Međutim, tu je veliku ulogu odigrao onaj novinar koji je bio, Montgomery. Jer on je objavio u Americi. Objavio je to šta su našli tu na licu mesta. I taj medijski deo, za koji ja nisam stručnjak, ali na koji mi je ukazivao jedan od mojih zamenika, Bruno Vekarić, je bio vrlo važan. I taj medijski rat koji smo mi stalno gubili, mi smo tu taj medijski rat poveli, medijski rat, i to je dosta doprinulo da dođe, recimo, do rezolucije Dika Martija, koji je odmah... Samo da objasnim još uvezano za ovo groblje. Kad su Amerikanci, tadašnji njihov pravni savjetnik Sev Nazaro i njegov naslednik, ne znam kako se zvao, čuli da smo mi došli do određenih tih podataka, oni su mi došli kod mene i pitali me šta ću da preduzmem. Ja onda kažem da bi najbolje bilo da ja odem u Albaniju i da sa njihovim tužilacima pokušam da napravim neku saradnju. I mi smo imali 11 lokacija gde su po našim saznanjima posmrtne ostatke žrtava. I tražili smo da se izvrši ekshumacija. 11 lokacija na teritoriji Albanije? Između ostalog, neke su baš upravo na tom groblju bila. I mi smo... Onda su Amerikanci rekli, mi ćemo vam dati logistiku, jer ja tamo da odem, ne bi se vraćao odavde. Ali mi je likvidirali. I onda Amerikanci mi daju logistiku. Tamo me, kad sam bio mi Vekarić u Pradnji, ne znam ko još, sačekali su nas Marinci sa dugim cevima. Sve su nas u Sheraton. Ja imao sastanak sa njihovom tužiteljicom. Rekao je da imamo 11 lokacija koje bi istražili i tako dalje, da smatramo da se tu nalaze ti posmrtni ostaci. Isto je to Cala del Ponte. Saznali, mi smo imali stalnu komunikaciju. I onda mi smo ona zatražili na 3-4 dana. Znači, mi smo na Englesku sve to dali i mesta tih 11 lokacija. Ja sam je skrenuo, to je ova tužiteljica neka Ina Rama, skrenuo sam na pažnju da ne pokušavaju da bilo šta tu iskopavaju, da sklanjaju tragove, pošto je sve pod satelitski nadzor, kao što je bilo. I ona je rekla, trebalo je jedno 2-3 dana. Pored nje je sedao jedan čovjek koji mi nije ličio na tužioca. Ja sam odmah vidio da je to neka obaveštajna služba, sigurno ime i tako dalje. Mi smo se vratili preko Beča i kad smo sleteli u Beč, čekajući avion za Beograd, Bruno Vekarić meni kaže, šefe, ništa nema od posla, šta je? Tada Sali Beriša, mislim da je predsjednik Albanije bio, rekao je, bio je tužilac Vukčević sa svojim saradnicima i tako dalje, izdao je neke stvari koje je samo patološki um može da smisli. Taj patološki, to je bio moj. Znači, vi u suštini nikada niste bili u prilici da istražujete tih ostalih 11 lokacija? Nismo ni jedno. Da, vi niste ni jedno, vi ste bili samo. Koleginice, Jelena Veljković i ja smo
puna 4 meseca pripremale teren da bih ja uopšte otišla tamo. Ja sam koristila 3 različita naloga u dopisivanju, u prepisci sa onima s kojima sam htjela da uradim intervju. U Žutu kuću smo otišli na prepad. Ja sam razgovarala sa tužiocem za tu oblast, Arbenom Dujom, koji mi je rekao kako je tu nađen aspirin, recimo. Da nisu bili miorelaksanti, nego najobičniji aspirin. On je bio u pratnji prve ekipe koja je 2004. otišla tamo. Da bi mi unuka starca koja je vlasnik kuće rekla da to jesu bili miorelaksanti, ali da njen brat ima reumu pa je to uzimao eto, zbog toga. Iako to nije ista vrsta lekova. Ja sam shvatila da starac stvarno nije znao šta se dešava u toj kući, da je to bilo jako dobro organizovano. Tu postoji politički kontekst, ali ne ovaj današnji. Moramo da shvatimo da recimo u tom selu Vicindolj koji je na severu Albanije bio glavni štab OVK-a i to u porodičnoj kući tadašnjeg predsjednika Albanije, Salje Berishe. Dakle, to su ozbiljni... Tako da je prilično jasno zašto ste bili sprečeni u vašem rastu. Nemoguće je misije otići tamo i istražiti za bilo koga ko nije imao mandat za tako nešto. Ali čini mi se da sada postoje ozbiljne šanse da to bude urađeno. Ali je li kasno? Ako mi pričamo o 2006. ako sam vas dobro razumela, znači sada smo 14 godina kasnije. Ako grobna mesta nisu uništena, nije kasno. Mislim, vi možete... Dobro, to su sad faktičke pitanje. Dobro, ali hajde da samo... Samo ovo da kažem. Hajde recite pa da malo još se nastave, da dođemo na ovo suđenje. Kad Sali Beriša rekao ovo što rekao, ja sad ne mogu da polemišem sa predsjednikom države. Međutim, ja se moram malo nešto da odgovorim. Kad su novinari pitali kako ocenja tu njegovu izjavu, dakle, sam rekao, neću da je komentarišem. Međutim, indikativno je da se jedna od lokacija nalazi na 5 km njegove kuće. To je bilo to što spomenuo. To pripada porodičnom domaćinstvu. Ne njemu, ali porodičnom domaćinstvu. I posle toga više nikad nije nepo. E sada, sami ste pomenuli kada govorimo o ovom posljednjem suđenju koliko je važno zaštititi svedoke. To je najvažnije. To je najvažnije. Prošli put 19 ljudi je ostalo bez života. 19 je u slučaju Haradinaja. U slučaju Haradinaja. I to jedan se obesio u Nemačkoj, ne znam u kom gradu, u centru grada, u parku. I to je jedan vrlo važan, neću da pominjem ime, vrlo važan svedok koji je bio vrlo blizak. Je li svih 19 smrti bilo sumnjivo na bilo koji način? Svih 19 smrti su urađeni u aranžmanu Haradinaja. Dobro. I da li danas može da se kaže da su svi svedoci zaista istinski zaštićeni? Ja to ne mogu da kažem. Ja sam obratio pažnju. Rekao sam da je najvažnije. Ja sam još Diku Martiju to rekao, pa je Dik Martiju u svom nalazu to apostrofirao. Sad se desilo to što se desilo, da je provaljena neka, kako se zove, upad ovih pripadnika OVK-a i da je određen broj svedoka iz tih predmeta, da je faktički da su ih identifikovali. To je jako opasno. To je jedino što može da ugrozi predmet. Da li, koliko uopšte je realno očekivati da nakon svega što se dešavalo, a evo ovo je samo jedan slučaj, koliko je realno očekivati da će ljudi i biti hrabri i stupati i svedočiti ako se plaše za svoj život? Pa sad to teško je meni, teško mi je da ja sad ocenim koliko će oni biti, da li će biti. To su takozvana faktička pitanja koja se rešavaju na licu mesta. Ja verujem u taj sud, to su sudije koje su iskusni i koje znaju kako se ispituju svedoci, ali to je prisutno. To je prisutno kod najobičnijih suđenja ovdje, kod ovih uličnih tuča, kod ovoga i kod onoga, pa vi svedoke morate na određen način da zaštitite zato što će da im prete. A kamoli kada govorimo o ovim stvarima, jeste vi razmišljali recimo o tome, o današnjem trenutku, o tome zašto je baš danas nastavak ovog suđenja ili zašto u određenom trenutku se dešavaju određene stvari? Za sve postoji politički kontekst, na žalost ili na sreću. Ja u trenutku kada smo Jelena Veljković i ja radila na toj priči, nisam očekivala osnivanje Međunarodnog suda koji bi imao mandat da goni za zločine, pa se to desilo. Mislim da se značajno promenio politički trenutak kada je u pitanju zaštita svedoka. Mislim da to više nije tako lagan zalogaj kakav je bio Haradinaju sve one godine kada su padale optužnice protiv njega, on uništavao tragove. Promenila se situacija i ja ne bih o širem političkom kontekstu govorim, ali bih skrenula pažnju da nakon istrage Dika Martija, koji je dokazao koliko je ozbiljan i beskompromisan kada hoće da istraži nešto, sve ovo kasnije što je pokrenuto,
očekujem presude koje će imati specifičnu težinu, ne samo što će biti osuđujuće, i također očekujem da će zaštita svjedoka sada u ovom trenutku biti mnogo, mnogo ozbiljnije shvaćena nego tada. Postoje svjedoci koji su i na osnovu zapisa koje je sačuvao Jose Pablo Baraybar u tom trenutku dali dovoljno važnih argumenta, i oni su među živima, i naravno da ne treba pričati gde se nalaze, ali postoje argumentacija i same optužnice ne bi imale težinu da to nije tako. Jel se i vi slažete sa ovim? Znam tužilac, znam da ne želite da se bavite političkim izjavama, ali je li ovo zaista tako? Ne, ali moram nešto da interveniše. Svaka čast Diku Martiju. Ali nije ovo plod rada Dika Martija, nego je to plod rada Srpskog tužilaštva za ratne zločine. Pa je Dik Martij se uključio, rekao sam kako se uključio, pa je on potvrdio to sve što smo mi našli. Mi smo i dobru saradnju, ali rade što više, mislim, na vrh glave popelo Dik Martij. Ja se izvinjam što ću vas prekinuti, ali vi ste potpuno u pravu. Ja sam taj deo podrazumevala prosto. Zaista, specijalno tužilaštvo za ratne zločine, višegodišnjim trudom. Viljemson također ima veliku zastavu. Tako je. Vama najveće hvala što ste nam bili večeras među nama. Nemojte sad ispod Dik Martija. Neće. Samo da vam kažem, ja sam sa svim dobrim odnosima. Međutim, ne možemo sad da sve pripišemo Diku Martiju. Kao ni Clintu Williamsu. Postojala je barijera jedna medijska da se čuje šta je specijalno tužilaštvo za ratne zločine u Srbiji uspevalo da uradi godinama. Možda je u tom kontekstu njegovo ime pomoglo. Hvala mnogo što ste bili večeras. To je jedna jaka barijera koja je sad, naravno, ali ja sam uspevao da je savladam, ali sad je to malo teže. Hvala vam što ste bili naša gosta.